svaka od baka, naših baka, mislim, baka je da kažemo, zna nešto da zameci. Ali taj čin donošenja nečega, da li je to pasta, da li je to voće, da li je to knedla, mislim da, da nema svoju cenu. Una mattina mi so svegliato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi so svegliato e ho trovato l'invasor. Danas ćemo vam pokazati solidarnost na delu i govorit ćemo o tome kako su se ugostitelji prilagodili situaciji pandemije koronavirusa. Veljko Janković nas čeka u špageteriji, on je i vredan i radan, ali isto tako i human jer misli na one koji se nalaze na prvoj liniji fronta. Zovemo Veljka. Zdravo Veljko, kako si? Ćao Mašo, ja sam dobro, ti? Odlično, i evo želimo da čujemo kako ste se vi prilagodili pandemiji koronavirus, koliko je to uticalo na vaš sistem poslovanja? Uf, teško pitanje i još teži odgovor. Sticam okolnosti, ja se bavim, ajde kažem, ugostiteljstvom i određeni procenat moje prodaje jer se zasniva na delivery. Tako da ono momenta kada smo dobili mogućnost od strane privrede komore i od strane ministarstva unutrašnjih poslova da dobijemo dozvole za kretanje u toku vanrednog časa, mi smo podneli i istog dana smo dobili. U tih prvi par dana oni su izlazili u susret sa nekom potvrdom, smo samo funkcionisali, a onda nakon toga kao kad te zustavi policija, oni provere JMBG i tako ti nastaviš funkcionisanje. Tako da, što se toga tiče, da se vratim na moj odgovor, ljudi su bili uplašeni, što je sasvim normalno, jer ovo je novo za svet, a ne samo za nas. Tako je. Kažemo, bilo je onako bojažljivo, dolazili su, uzimali kod nas, naručivali telefonom, ali kad je nastupio baš onaj pravi vanredni čas, mislim pravi, svaki je pravi, ali ona posle nekih 7-8 dana, tad je utihnulo i radilo je preko onog sajta, da ga sada ne reklamiramo, uglavnom je išla porudžbina preko njih. Ali polako sada kako ovo jenjava, tako ljudi su malo svešćuju, ne kažem da izlazi iz kuće ono što se sada svi ljute da idu na džugiranja, ali izlazi iz kuća i malo je posao tu se negde ustalio. Koliki će biti kasnije, ja sa svim mojim drugarima koji se bave ugostiteljstvom pričam, ja se ne bojim ovoga sada dok ne prođe ova epidemija. Ja se bojim onog sutra šta će da se desi. Jer sada imamo, svi imamo neki bilo kakav dinar, da li je to 100 dinara ili 100 evra ili neko 1000 evra, nebitno u kući, ali imamo neki dinar. I to se troši. Trenutno mi nekako funkcionišemo, ali ono trenutka kada za 2-3 meseca se to istroši, tad je problem. Koliko se tu vaša strategija poslovanja promenila? Rekao si da ste definitivno imali do sada taj delivery, ali sada kako to funkcioniše? Pa nije se mnogo, iskreno ti kažem, nije se mnogo promenio. Zato što sam ja prepoznat u gradu kao mogućnosti da dođeš kod mene da naručiš i pojedeš i da pozoveš telefonom. Tako da sam ja imao tu sreću da sam, ajde da kažemo, sa manjim kapacitetima nastavio sa svojim poslovanjem, ali ima brdo dobrih restorana, baš dobrih restorana koji su jako dobro radili, koji nisu imali delivery i jednostavno su se ugasili. E, oni su u problemu. Ja imam imamo određeni broj zaposlenih i mi nekako to preživljavamo, nikoga nisam otpustio, samo smo smanjili, redukovali smo radne dane i, ajde kažemo, kod mene u firmi svi se borimo, svako za svakog se bori, tako ja kao vlasnik se borim za sve moje zaposlene i oni se bore za mene. Dakle, Veljko, ovde je najvažnija ta kolektivna odgovornost, ali vi ste isto tako mislili kako na svoje zaposlene, tako i na sve ostale i vi ste se priključili jednoj humanitarnoj akciji Ruka ruku mije, a tvoja podržava i one najstarije. Kaži nam kakav ste doprinos tu dali?
slučajno u pet minuta komšija moj Nikola, vlasnik Ferdinand Nedli, je došao na ideju Ruka ruku mi je akcije, koja je fenomenalna ideja, jer svako ima negde neku komšiju preko 65 godina. Nažalost, mi smo poznati po tome da se ne družimo sa komšijama, ali ovo je način da se upoznamo. Prilika da se zbližimo sa komšijama. Tako da akcija koju naručiš, na primer radi dve paste, mi treću odnesemo gratis na adresu koju na vi kažete u prečniku od 100 metara od vaše adrese, sa posetom, ako imate neku posetu, i mi kažemo od koga je to poseto. A vi zapravo pomažete najstarijima i najugroženijoj grupi, je li tako? To je ta dodatna pasta koja ide za njih. Naravno. Vidi, imaju ljudi mogućnosti i brašna i svaka od naših baka, mislim baka je da kažemo, zna nešto da zameci. Ali taj čin donošenja nečega, da li je to pasta, da li je to voće, da li je to knedla, mislim da nema svoju cenu. Ti si takođe želeo da pomogneš onim pravim herojima, odnosno svim medicinarima koji su sada u različitim klinikama i bore se da se ovo što pre prođe, da se zdravlje na prvo mesto sačuva. Kakva je to akcija koju si pokrenuo? Puti nas malo u nju. Jedan dan sam samo zvao mog druga Milana Kalinića i rekao sam, slušaj, ja imam određeni broj pratilaca na Instagramu. Ti imaš mnogo više, sad ću ja da budem malo bezobrazan i da ti iskoristim za džabe. Realno. Napravit ćemo svaku večer u 8 sati, odnosno u 8.05, ja ću da te pozovem i mi ćemo da prezentujemo, odnosno da nominujemo, prvi dan smo mi nominovali VMA, a svaki drugi dan je bila nominacija od strane ljudi koji su se uključivali putem SMS-a, onog slanja poruka na link. I kako je ideja bila? Naprimjer, prijemno odeljenje VMA, ja sam pozvao i rekao, pošto poznajem doktorku koja radi tamo, i rekao sam koliko vas radi u smeni. Ona je rekla desetak ljudi. Ja sam poslao 10 pizza. Juče smo nosili Dragiše Mišović, poslali smo 12 obroka. Malo pice, malo salate, malo paste. Nosili smo na infektivnu kliniku, na onkologiju. Večeras nosimo u Sveti Sava bolnicu. Sutra je klinički centar, Tiršova, i završamo sa Zemunskom bolnicom. Sigurno ovo neće biti kraj i verujem da ja nisam jedini koji ovo radi. Zašto sam ovo javno uradio? Ne da bi ja sam sebe reklamirao i da bi meni rekao kako sam najbolji, svaka čast i sve to, ne, nego jednostavno samo da bi pogurao ostalu gostilju i kaže, ok, on zna Milana, ja znam Peru Perić, ja ću da zovem Peru, drugačije da odredim, i zamisli nas 10 u gradu da svaki dan odnesemo 100 pica. Ja mislim da je to pun pogodak. Veljko, hvala ti u ime svih nas koji se također zalažemo za boljitak ovog stanja i divno si podstakao i druge ugostitelje za istu takvu stvar, odnosno za nešto slično. A sad se postavlja pitanje kada su ugostiteljski objekti ti koji su u fokusu. Šta posle pandemije? Kako sada strategiju, ok, svi se sad prilagođavamo, ali ajde da mislimo i korak napred. Šta god da bude od nekih odlaganja, plaćanja, doprinosa ili drugih stvari, mnogo znači. Zašto? Zato što te doprinose koje ja neću platiti danas, nego ću i platiti, na primjer, valjda on rekao, sledeće godine, znači meni da taj novac ja dam radnici, platim na pijaci za pečurke, platim dobavljaču za testenine, i da se opet, to je taj krug u koji mi ugostitelji smo ušli, taj cirkularni krug, u smislu vrzino kola. Ako to vrzino kolo isključi jedan šraf, svi smo u problemu. Ne samo ja kao gostitelj, nego i ti kao konzument, jer ja ne mogu da ti ponudim ono što ti želiš. Tako da mora ponovo da se zavrti taj krug i davanjem bilo kakvog minimalca ili odlaganja nekih plaćanja,
nama kao gostiteljima daje mogućnost da ponovo započnemo taj krug. Mi verujemo da će postojati kontinuitet u radu i uopšte uspeh u samom poslovanju. Veljko, da li imaš sad savjet za sve ugostitelje u ovom trenutku i da li ima klijenata, odnosno da li dolaze ljudi? Kakav je dinamika rada? Ono, ogroman broj restorana koji nema delivery, koji ima preko 100 zaposlenih, oni su ozbiljno problem. Ali baš ozbiljno problemu. Jer ne rade već koliko, već drugu, treću nedelju. I poenta je samo da se napravi ponovo taj krug. Taj krug je najbitniji. Ništa drugo nije bitno. Verujem baš. Veljko, i mi ti verujemo. Još jednom ti se zahvaljujemo što radite i što ste na prvoj liniji fronta u ovim situacijama. Želimo vam mnogo sreće u vašem daljem radu i ajde sledeći put da se zaista vidimo u špageteriji i da sve nastavi da funkcioniše kako je i do sada bilo. Hvala i vama što ste gledali Jedan link dnevno. Ostavite u komentarima kako funkcioniše vaš sistem poslovanja i dajte savete za dobru strategiju pandemije koronavirusa.